tako je. Šta hoće da vidi, šta neće. Podižu, vi, a ne uvatite. Evo, mi ga kažem nešto. Evo, mi ga kažem nešto. Evo, Mićo. Evo, Mićo. Miće, sada se sekundu, taj ko vidi, evo sad ću ko treba da vidi. Evo sad ću ti reći, ješ ti argument odmah, kontrargument. Taj ko vidi i ko treba da vidi. Pa prvo vidi za svoje dobro, što je najsviđer, taj daj pare, ne mi pare. Naravno. Taj nas plaća, pa treba ko da me plaća, da gledam za tebe. Ja u svakom slučaju mislim da da, jeste istina da oni imaju mnogo veću podršku nego mi bilo ko od nas. Zbog čega što su loši šta? Evo, ne, nego... Što vas mrze, šta zbog čega? Oni prvo ovako, i meni bi bili zanimljivi napolju kao par. Da i ja njih sad gledam, bilo bi zanimljivo, bilo bi mi zanimljivo, ne, ja ih gledam kao par, ja ih ne mogu da gledam, gledam ih kao par. Gledam anđela koji se postavlja zaštitnički prema Aniti, gledam anđela koji pokušava Anitu da izvede na neku, da kažem, da je smiri u situacijama kad ona krene da plani ili tako nešto. Kad bi gledala kao gledalac, da se postavim sad kao gledalac, ja bi ovako ovo sve vidjela. I vidjela bih nas četiri budale, verovatno, koji komentarišemo na totalno drugačiji način od većine ukućena. Ovdje. A što tako to da ja, treba ja da radi? Ne. Kako? Pa ne, i treba da komentariše kako kako hoće. Ja smatram da većina gledalca da vidi na ovaj način na koji sam sad prokomentarisala. Ali mi koji imamo sukobe sa njima, možda na drugačiji način gledamo. Ja gledam, ako oni mene provociraju, ja ih doživljavam na način koji ih doživljavam. Ja imam sukob. Sukob je na sukob zbog nas dvoje. Ali ako je on dobar čovjek, je dobar čovjek, znači za njega. Če cijela priča ovdje, ne bi ništa izbog sukama stanje. Tako je, nema to veze. Znači, gledala se gledala dobre stvari. Ja nisam vam sukobi, ja sam iznala mišljenje. Sukobe ne, ne, sukobe na dvoje. Dečko mi se nakrčio na kišu. Da, da. Od tad mi nije bio... Ali ja ne, prosto, ja sam iznala mišljenje. Njih i to je to. Mićo, oni ne prosto, ja te bavim, znači, personalno možda kažeš da on čovjek, vakav, vakav, vakav. Ali ono što, znači, narod očito prepoznaje nešto tu da je dobro. Sve u njemu, tako je. Ne samo što upravljati dobar, Anđela, samo fini, to. Kao njega, kao njega. Rekli si opet kažem, svak vidi na svoj način. Mićo, ima dela toga, ima dela toga što ukućani sami neke stvari odrade u korist nekog drugog. To je istina, ja sam svjesna da mi radimo njima u korist, ali ovo je moje iskreno mišljenje. Tako da, svako pametan će se, i to nije nikakav problem, svako ima, evo ja ću da ti kažem jednu stvar. Ja kao neko ko sada vodi, ko vodi debate, debate su postale jedno od najgledanijih emisija ovdje. Vrlo dobro znam, zato što sam radio pre toga, kome kad treba da dam reći, šta da dam, kako otprilike, i tim sistemom ja određujem kome ću ja dati reč. Znači, to su stvari koje narod interesuju. Priče, pojedinci iz tih priča, akteri dešavanja, i svih tih priča mislim na priče koje narod interesuju. Znači, i onda komentar nekom za koga narod je navikao da čuje komentar, želi da čuje komentar i dugogodišnjim iskustvom koje smo ovdje proveli, veruju nama. Evo ti samo, oni za nas neće glasati. Evo ti samo ali za ovo. Znaju šta ja pričam i znaju voleli me, ne voleli, oni mene slušaju. Evo samo za ovo kažem. Možda nama više Šaj Mjuna do sad, ne nama kanova debatama. Da, ali ljudi to najbolje vole. To je cijela priča. I meni su ok, ja imam svoje mišljenje za njihov odnos, ali razumem da ljudi gledaju drugačije. I nikoga ne bi držao 4 sata ovdje da priča i da skače, da nije gledanost otišla u 3 pičke. Evo da pitam, mi će tebe nešto iskreno. Da li bi njih dvoje postali kao par sa takvom podrškom da ne matore? Iskreno te pitam. Pa ne bi bilo te priče, čovjek. Pa ne bi postojali kao takav par. Ne bi postojali. To je poenta. Da, ima to težinu. To pitanje isto tako može da se postavi, onda ne bi postojali ni bez matorine, mami i tate. Vidite, sad možemo da idemo u dubiozu. Neko veruje u Vučev, neko Adama i Evu, ali pričamo. Da nije Anita radila to što radila. Naravno da ne bi. Ne bi. Da Anita nije prevarila matorine. Naravno da ne bi. Da li bi bilo? Svako uče svakoga kralj. Tako je. Pa nek se vuče svakoga, mene to neće. Ali ja ti Mićo pričam kako ja to vidim. Ali ti jednostrano gledaš onda. Ti ako oni imaju težinu zbog matore, ima i matora težinu zbog njih. Marko, da li su oni onda 4 mjeseca govorili Marko o tome da se peru iz tog odnosa od matore? Da li su oni to dajte? Imaš pravo se pereš, lepe. Cijelu priču napravila Anita. Cijelu priču napravila Anita. Imaš pravo.
na cijelu priču. Naravno. Zbog čega li? Stani. Anita je na cijelu priču. Stani. Ne. Ne, pa, Matora. Pa, Matora. Anita. Ne, Anita. Anita. Pa, Matora ništa nije napravila to. To bi Matora. Kada je čutala nije bilo nikdo ništa. Bilo je bubuljice cimet. Ne, ne, ne. Da. Anita je napravila prevaru. Ali čekaj, ti misliš u tom periodu kad nije bilo njihovih rasprava i svađa da nisu imali podršku toliko? Pa ne bi imali toliko podršku da nije povezana Matora za tu priču. Ne bi, Mićo, bilo to. Bilo bi sam normalan par bi bili. Kao svaki normalan par bi bili. Ali narod glasa za ljubav. A još jednu stvar da ti kažem. Bojana, u redu je to. Ja samo kažem da nema Matore, ne bi imala ta veza težinu. I da nema njih, ne bi bilo Matore i cele te priče. Ma možda bi bilo usmjereno na Sašića. Ovo je šta je starije kokoška ili jaje. Bojana misli da je kokoška, vi mislite da je jaje. Možda bi bilo usmjereno na te emocije. Isto tako, kao neko ko je s Matorom 10 godina dobar. Ne bi bilo potrebe, čekaj Matore. I kažem da Matora nikad nije uvijek u stani. Gle, a slušaj ovo. Ne bi bilo potrebe, sad čekaj. Ne bi bilo potrebe za promjenama, ne bi bilo potrebe za menjanjem. Ona bi bila ista u odnosu kao što je Bojana, neću da razgovaram. Bojana, ima li Matora u svakoj reality vezi, a nikad nije ovako bio bitan izblizak, ni izblizak, ni izblizak. A vidi, još jednu stvar, Bojana, nikad nije ni Matora nije ovoliko bitan izblizak. Ima li ona priča toliko i to? Nikad nije model. Znači kao sad. Hoćeš da kažeš da ona dobila istinu na bitnosti? Pa naravno da jeste. Pa to mi se desilo, mi će život. Neko je sa osam život. I žena se pere preko nje. Okay. Ko se pere? Ko se pere? Ko? Ne pere. Ko? Anita. Anita se pere od sebe. Ko se pere od sebe? Ne! Ne od sebe! Dobro, i od Matore, pa imamo pravo jedni od drugih da se peremo. Šta nam je problem? Nemojte da budete nerealni. Ne od sebe. Ok, nek se i pere. Ne od sebe i svoj postupak i svega. Ali ima li pravo da kaže kaj se zbog toga se ne ima pravo da se pere? Što da govore da je Matora ne znaš ovako? Zbog višeg izbora stvarno ne. Evo, Mićo, ja vam kažem, znaš i sam izbore. Pa to tebi nije normalno. Meni jeste. Meni to nije normalno. Meni jeste, imaš pravo se opereš od bivšeg novika, od bivše devojke, od bivšeg prijatelja. Evo, dajem primjer. Kada Ša kaže za svoje bivše, Ša neće da ispomene, neće, ne interesuje ga. Svi čutite. Svi čuti. Što ne kažeš, što ti razdemljaš, a? Šta? Pa kaže kada Ša... Ja nisam kad je za Vanju pričao. A za šta? Ne razumem. Ja ne razumem. Kažem, kada Ša za svoje bivše kaže da ga ne interesuju. Dobro. Onda okej. Okay. Kada Nita kaže, pere se. A to? A, ne! A, ne! Dobro, Mato, ne, ona hoće da kaže zato što je Matora rekla da se... O, Anita rekla da se pere da. Od Matora. Ona je to rekla. Ona to spominje. Normalno. Imaš pravo, imaš se pravo. Pereš od nečega, ljudi. Imaš pravo. Gde to nije normalno? Ti staraš problem što ja kažem, meni da je normalno. To je rekla i Anita. To je normalno. Ti, normalno je. Ti imaš problem sama sa sobom, Bojana. To svi ljudi rekli. Da li je narod osudio Anitu kada je uradio to što radi? Yes. Pa ja sam samo sećam pitanja za kako jedeš špagete i tako neke gluposti. Šta ti te Dario narod nju osudio? Ma po čemu je osudio? Pitanje. Da li je narod mrženija i da li su mene na sva... osuđena? Da li su mene? Devojka napuštala emisiju. Do kraja ne znam ali celu priču. Napuštala zato što je vređa ljudi. Zato što je vređa ljudi. Da li su ta? Da li su ta? Nije htjela da priča. Mene vređa. Nije priča. Vređana. Ne, nije priča. Ona i majke. Do koga? Od mene. Ko još? Ja još. Ko još? Ja još. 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 Marinko će masakirio Kaljušo! Masakirio Marinković! Koji Marinković masakirio? Molim! Ivan! Za šta? Nju! Za šta? Svašta, Zola, Kita, jebo tova, masakirio Marinković! Pa to možemo sakirio da govorimo, šta je problem? Pa, a kako da kažem da nije bilo osuđeno? Sakirio da kažem da je... Pa bilo osuđeno, šta? A sad je narod podržao, jer nije da je to to za nju, šta je problem? Naravno. Šta je tu problem? Naravno, šta ćemo, ja pričam više o lažnim promjenama. Ja pričam da. Ja pričam o lažnim promjenama. Ali dobro, ti pričaš Bojana o tvojom mišljenju. Bojana, to mi vidimo da su lažne, ali vidiš da neko napolju vidi da su prave. Pa što ne vidiš u Anđele? Šta je lažnim promjenama? Bojana opet kaže da postoje promjenama. Pa normalno. Su lažne. Evo sam. Jer ne vidim stvar. Evo sam. A to nije argument. Evo sam. Evo sam. Ne vidi iskreno. Da li ti misliš da emocije Anđele prema tebi iskreno? Ne. Što sa njim? Lepo mi. Šta je problem? Bože mili. Pa šta onda ti? Šta je problem? Pa zato to je narod. Znači tu ali ja kažem iskreno da ne. Znači to je narod. Ali zato te ne smetava. Boli me na uraz, bre. Boli me tu je šta je narod vidio šta nije. Jebo te više narod. Ja kažem iskreno. Ja kažem iskreno. Ja kažem iskreno da mislim da me ne voli. Šta je problem? Ali ja kažem iskreno. Pitan tebe. Da li Anđela voli nju? Moje mišljenje da je ne voli. Šta ću da sa njom?
Zato što ne može Anđela, ona bira da bude glupa u tom odnosu. Da li to je prepoznao, na primar dva. Ja, ajde, molim te, mi ću prepoznao. Pa možda je prepoznao da je najbola roditelj. Pa da mi imali bi 90%, znači prepoznao netolerant. Opet kaže, a tu neće, tu ne vidite narod, a vao vidite narod. Ja svuda vidim, ja bih rekao da ovde. Ako se stavljam kao gledao, narod je prepoznao da je Anđela prepoznao Bojan. Ako sam ovdje, onda vidim, ja sam ti malo preodgovorila. Pa što ima 2% Anđela, zbog čega? Pa sad sam ti rekla. Zbog čega, što? Zbog toga što je neiskreno. Znači, prepoznao naravno je neiskreno. Pa očigledno je prepoznao. A ljudi... Ovdje nije! Ovdje nije! Pa ja sam malo pre rekla da sam gledao sjajnih videa. Onda Bojana ovdje što kaže potvrđuje da je u nekoj fake vezi. Tako je. A obtužuje drugi ljudi. Ma možda pričate vi kako hoćete, mene to ne zanima. Ma nije kako hoćemo u ti argument. Ma važi. To da bi sad ti kao branio od njihovu vezu, kao kažeš da je fake. Daj argument! Aj, pusti me to! Daj argument! Ja ti kažem argument! U fake ja ti kažem, ja pitam me Mića. Ja Mići kažem, ja smatram da me Anđela ne voli! Ali ovdje smatra Bojana da nema nikakvu korist, može, može. Da ide srcem! Ja, koju ja korist imam? Po mojom mišljenju, Bojana ovdje ide srcem i nema znači, nikakvu ne. Korist! Znači, ja ću se guram, prsta, volim te, a ti ko te jebe trpi. Da li je moguće? Ja tako ne funkcioniš. Mićo, Mićo, da li je moguće da ti ideš sa nekim u vezu, znaš da te neko ne voli? Da trpiš ovo sve. Reka sam, da, reka sam. I da zbog nekoga ko te ne voli, nečija porodica se razvali totalno. Šta ti je cilj? Pa gle ovo, sad. Odgovori mi šta ti je cilj. Evo odgovaram ti. Isti cilj, istina je imala Anita očigledno. Jer ona po mojom mišljenju bila, pa bila u vezi sa materama, nije voljela. Ne prebacuj to, ja tebi govorim. Ali kažem. I zato je osuđena, izašla iz veze. Da, to su ljudi po mojom mišljenju, pa nije to normalno. Ja tako ne funkcionišem. Ja ti, ko nije normalan? Pa u ovom slučaju Bojana i Anita tad nije bila. Ja ne mogu da steknem ako ga ne budem. Da li je narod u toj proceni, znači, koliko je bila Anđela ovaj puta na nominacijama? Dva puta. Dva. Nije. Tri. Dva puta, tri puta. Tri puta. Tri ili četiri. Jel sad ti puta bila od naroda? Sa mnom je. Koliko imala? 30. 11. Jedna mislim imala 20 nešto. Sa mnom je imala 30 i nešto. Da, da, da.